Slobodna zona Pirot je esencijalno važna za grad Pirot zbog toga što u okviru režima slobodne zone rade najveći investitori, odnosno najveći poslodavci, kao što je Tigar Tires, odnosno Michelin, Tigar AD, tekstilna fabrika Miroljo i mnogo drugih manjih privatnih poslodavaca. I ja sam veoma zadovoljan sastankom koji je ovde upriličen između grada Pirota, slobodne zone Pirot, ali su bili predstavnici Ministarstva financije i predstavnici uprave za slobodne zone, kao i predstavnici carina. Svi su istakli zadovoljstvo što slobodna zona Pirot i u toku 2020. godine, uprkos ovim problemima koje ste vi rekli vezane za pandemiju, uspešno funkcioniše i ono što je najvažnije, zapošljava ljude bez namere da otpušta ljude, tako su bar rekli svi poslodavci, sa namerom da 2021. godine svi investiraju više. Mi smo predstavili naše planove razvoja vezano za proširenje zone, vezano za transportno-logistički centar, a njega nećemo moći da izgradimo bez pomoći države jer su ogromna finansijska sredstva u pitanju. Sa stanovišta aspekta i aspekta lokalne samouprave mi smo uradili urbanističku dokumentaciju, rešili imovinsko-pravne odnose i na putu smo da izdamo građevinsku dozvolu, ali treba zaista uložiti mnogo novca, negde oko 12 miliona eura. Ono što je veoma bitno je da je Pirot, iako se možda nekom čini da smo mali grad, sa aspekta logistike i uopšte transportno-logističkog posla prepoznati na nivou Srbije i imamo neke obećanja iz države da će jedan od 7 transportno-logističkih terminala koji se planiraju u Srbiji biti i Pirot. Stavili smo razvojni projekat, transportno-logistički centar, a naravno predstavljeno je i koliko je, evo kratko, dakle, zona je na nekih 140 hektara, 5700 radnika radi u režimu zone, u 22 proizvodne i 50 trgovinskih kompanija, dakle 70 poslodavaca radi u režimu zone. Onoj ko misle da samo Tigar Tires predstavlja slobodnu zonu, ovi podaci govore drugačije.